I da, i u nastavku emisije govorimo takođe o jednom veoma skladnom paru. Ja bih rekao da su moji gosti u ovoj godini proslavili 10 godina zajedničkog života, 6 godina koliko su potpisali onaj čuveni papir. E sada, oni u svakom svom javnom nastupu propagiraju zaista skladan život, a pored svega toga evidentno je koliko se oni vole. Pored svega toga što su zajedno i dele scenu, muzičku scenu od prošle godine, zajedno su i u jednom projektu koji upravo gledate na kanalu K1 televiziji. Moj povod svakako jeste upravo novi projekti koji se tiču Goce i Raše, ali bit će tu još mnogo divnih tema i verujem da ćete čuti neke divne savete kako da budete srećni, voljeni i zadovoljni. Na moje veliko zadovoljstvo uživo u programu K1 televizije Goca Tržan i Raša Novaković. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala vam. Jesam to lepo nekako rekao. 10 godina zajedničkog života, 6 godina u braku. Boga mi dobar staž, jedna decenija. Pa ne živo mi zajedno baš 10 godina. Šta pričaš, nagajbao bi se odmah čim sam ti dala jedno bilo gotovo. Nisam, živao sam lepo srećno na selu sa svojima jednu prvi godinu dana. I onda sam to propastila. Pa mislim da smo zajedno u... Pa posle nekih godina i po dana zabavljanja smo počeli. 8,5 godina živimo zajedno. Da. 8,5. Da, živimo zajedno, a zajedno smo 10 godina. Dobro, evo se kažemo nekako da vi kada se negde pojavite, svi imamo jasan signal da se govori o jednom skladnom odnosu i zapravo govorite o tome da ne postoji, kažu da postoji nekako recept neki za srećan život. Da li postoji recept za srećan život i da li zapravo to publika može da vidi u vašem formatu Moj savršeni brak? Koji je to recept? Postoji li uopšte recept za bilo šta? Ja mislim da ne postoji krajnje srećan život. Postoji samo život. Pa sad dešavaju se lepe, ružne stvari i samo ti si taj koji će da odluči koje će stvari više da ostave uticaje, odnosno veći utisak na njega. To jest na tebe. Da li će, izvini malo sam nešto, sam prehlađen. Sve okej. A ako ćeš da odlučiš da veći utisak ostave pozitivne stvari na tebe, bit ćeš pozitivan i imaćeš, ono, davat ćeš utisak drugima da je tvoj život srećan. A ako si neko koga više lože neke stvari koje su, kako kažem, tužne i nesrećne, bit ćeš nesrećnik. Ali generalno ne postoji savršen srećan život. Da li postoji savršeni brak? Da, naravno, naš brak je savršen. No, savršenstvo, nikad bolje. Pa mislim da ništa na ovom svetu nije savršeno. Kažem, osim mene, ali... Raša se slaži, inače da znate. Da, ne, znaš kako, čula sam jednu super foru, kaže, pokažite mi savršenu ženu, najljepšu na svetu, ja ću vam pokazati muškarca kome je dosadila. I zaista ništa nije savršeno, možeš stalno da radiš na sebi i da nekako sve to zidaš, doziđuješ i tako to. Dobro, to je potrebno, verovatno, ljubav i energija i zapravo motiv da zapravo to opstane, ja bih rekao. Pre svega bih rekao da je neophodan za sve što nešto radimo u životu i zašto se zalažemo je potreban taj motiv. Vi ste ga pronašli u vašoj zajedničkoj ljubavi, pretpostavljam. Sa, ne znam, znaš, to sve tako malo zvuči kao neka naučena... Malo utopijski. Da, malo utopijski, ali zaista mislim da dvoje ljudi može objektivno dobro da funkcioniše samo kada se suštinski voli. A ljubav suštinski nije zaljubljenost. Ono što osjećate na početku veze nije ljubav. To je potreba za, ne znam, seksualnom privlačnošću, za produžetkom vrste i tako dalje. Inače, oni leptirići u stomaku, znaš, one osjeća. I su prošli, Rašo? To je, u stvari, stres. Dokazano naučno da je to stres i to nije zdravo. To je bez veze. Ja sam i govorio... Zašto onda stalno svi govore potrebno da ih osetimo, te leptirići u stomaku? Zato što nas to asocira na to da smo poželjni. Aha, tako je. I da nešto želimo. Ali suštinski, ja sam to nekoliko puta, mislim, i to često šerujem na svojim socijalnim mrežama, mislim da ono što dvoje ljudi čini dugoročno gledano stabilnim, to je da se raduju jedno drugome, da puštaju jedno drugo, da rastu. Jer ne mogu ja njega staviti u neke svoje okvire kao što ne može on mene u svoje. Znači, mi moramo zajedno da rastemo i u tome da uživamo. I ono što je najvažnije, to je da prihvatamo jedni drugi onakvima kakvi smo zaista. Moram da vas pitam, kako zapravo nastaje Moj savršeni brak? Potpuno netipičan reality format, možemo ga tako slobodno karakterisati, ali ja bih rekao vrlo dosadan i nekako, kada govorimo o svim ostalim reality formatima, vrlo kultivisan. Kako to zapravo sada sve nastaje? Druga sezona je počela nedavno na programu K1 televizije svakog radnog dana i ako nešto je zapravo vodeće u ovoj našoj novoj sezoni, to je upravo vaš format. I evo, Rašo, kako zapravo nastaje Moj savršeni brak? Potpuno spontano. Mislim, to su
ovo radi stalno. Evo, to me tako nervira, prestani. Šta ste stavili ove stolice? Ti si račica kao ja, znam što te nervira. A ne, ja volim, ovi dome nije ekstra. Nije loš. Ne vredi, bre. Hvala Basoroviću što je napravio ovakav studij. Basoroviću, gotov si. Svaki će gost ovako da ti se... A mislim, a, snimatelji su fazonom, fuck, ne mogu da gledam. Da, da, evo ga već, da. Naš reality nastaje tako što se mi snimamo, a imamo urednicu i, mislim, i ekipu koja to kada gleda, shvata da postoje teme zajedničke za neke situacije. I onda od tih raznih situacija, iz raznih scena se formira jedna epizoda. I onda imamo scen, mislim, imamo temu koja se zove da li je Rašo kreativan. Imamo temu da li je Goca razmažena. Jer su se dešavale neke situacije u toku snimanja. Mi taj dan imamo šta da radimo, vi dođite i snimite. Da. Zovite nas. Prvi red mora to da isprati. Pa tako se to radi. Da, možete da dođete. Da li vi zapravo scenariju na... Ne, imaš ti tu scenariju konkretan. Jer ti moraš da snimaš situacije koje zaista radiš. U kojima te život... Sad ćeš ti kažeš, ovo sad kažeš, pa ne možeš. Kako ti sad kažeš nešto što nije realno? Mislim, ako imamo epizodu o tome da li je ona razmažena, to je nastalo tako što... Tata se čak njen uključio, gledao sam. To je nastalo tako što ona jeste... Ona stvarno tako, ono, ima moment da ono toku dana leže kao donesi mi ovo, donesi mi ono, znaš. Ajde ti ovo, ajde ti ono. Znaš, ona sedi sad ovdje i reće ti kao, ajde, dodaj mi ovu čašu vode. Naravno, ja si me razmazio ko te šiš. A nije nego si ti razmažena rođena. Da, ne znam što je tata rekao da je prepotentna. Lena je zapravo kontaktirala deku i pričala sa njim. Kako je ona generalno se zapravo uklopila u ceo taj format? Prvi put imamo zaista jednu porodicu koju pratimo u real situacijama. Kako je ona reagovala na to? Stasala je devojka, tinejdžerka i... Ne bira je jako kad se snima. Jel da? No da, to... Ludi, ne, ono nema ni slova. A zašto ja moram da budem ovde? Ja kažem, Leno, mislim, ne mogu te sakrijem, brate, rodila sam te, dete si nam, ono, rad, rastu sa nam. Dobro, ali gotivi, Anju... Da, gotivi ekipu, znaš. I onda, aj kako prolaze godine, nekako je zrelija, pa... je malo više boli uvo, šta će drugi da misle. Nekako kad u nekim godinama klinice baš im je stalo da ono šta će drugi da misle. Da li ste se plašali zapravo da se ogolite pred televizijskim auditorijumom? Nekako si govore o tome da žele taj dašak privatnosti da sačuvaju za sebe. Ja bih rekao da možda kroz vaš primjer i vaš brak mnogi mogu da se podstaknu da vide kako zapravo jedan savršeni brak treba da funkcioniše. A kakvi su komentari stigli upravo na vašu adresu, apropo naravno vašeg formata, i da li je zapravo to što ste se ogolili pred auditorijumom imalo neku cenu? Pa, nema cenu osim toga da tebe više prepostaju i da te non stop svuda. E, Rašo, gde ti je Goci? Evo gledaj, šta ti radi ona žena? Nije ti lako. Nije ti lako. Mislim, ja ne znam da li jednom muškarcu na ovom svetu lako sa ženama, kao ni nama sa vama, ali... Pa generalno su nam, mislim, ima raznih komentara, generalno se to puno gleda i puno ljudi komentariše i puno ljudi komentariše na način da je, to je to, mislim, realnost, nijedan brak kako god izgleda s polja nije idealan iznutra i mislim, to su naše male neidealne situacije u kojima se mi idealno slažemo, to je suština. Niti se nas dvoje trudimo da se prikažemo kao nešto što nismo. Čak naprotiv, mislim da se, naročito u prvoj sezoni, montaža trudila da nas malo više prikaže kao da smo malo više konfliktni, jer je to nekako ljudima kao zanimljivije kada gledaju realitije. Međutim, sada smo bili u fazonu, alo, kako bih ti rekla, daj da nemamo, nemojte samo da puštate ono konflikte, jer nas dvoje nismo samo u konfliktu. Zna da se desi i da on meni traži da mu donesem čašu vode. Zašto to nismo rašli? Pa, znaš, to je kao jučer sam imao temperaturu 38 sa 4 pa mi je trebalo da mi se... Testirali smo se, negativni smo, o Bože, ne smiješ više imati ni prehladu. Ne smiješ ni prdnuti više. A kamo li da se zakašliš? Dobro. Ajde, halo, milicija, da, komšija kaša. Ne znam, mi smo par koji je prilično neobičan. Kad kažeš skladan par, zapravo smo mi po mnogim standardima vrlo neskladni u smislu razlike kao u godinama. To su neke predrasude koje ljudi imaju i meni je, nama uopšte nije cilj da mi srušimo predrasude o našem braku. Baš nas briga što o tome mislim. Moram pomenuti naravno i Goca Show, nova
nova sezona i gostovao sam kod tebe, rekao sam si zaista majstralna i u tome što radiš. Ko je zapravo bio najteži za otvaranje na tvom kanabeu? Verovo ili ne, Leontin. Tvoja drugarica? Da. Zašto? Pa ne najteža za otvaranje, ali nekako ona je, obzirom da ima vrlo tananu delatnost, mislim, radi s decom i kapiram da je htela da zadrži jednu dozu rezervisanosti, prosto da se ne otvori previše. Bojala se da li ću da postavim neko možda pitanje, da, koje bi moglo da njenu poziciju, jel, nastavnice pevanja, da u kulturnom centru dečijem radi, znaš, da je to nesta. Kapiram da je to to. Dobro, ona je Škorpija u horoskopu, znaš, nju jako teško, ali kad se opustila, onda je bilo sve okej. Koga nikada ne bi ugostila? Ne postoji taj koga nikada ne bi ugostila. Zašto? Ugostila bi nekog... Ne, ne bih ugostila nekoga ko nema šta da mi kaže. Mislim, ko nema nikako životno iskustvo. Vodiš ti time da mora da te on inspiriše da bi razgovarala sa njim? Apsolutno, da. Jer mislim da svaka ličnost koja postoji na estradi sigurno ima nešto da kaže. O mnogima imamo predrasude i mišljenje u odnosu na to kako ih vidimo u medijima i u pisanim i u ovim elektronskim. A zapravo su nešto sasvim drugo. Često se desi da su u medijima pozitivni, a da su privatno ekstremno negativni i obratno. Negativno COVID ili? Da. Sad je to glavno fora. Da, da. Tako da, meni je zanimljivo da pričam s ljudima. Zaista je lepo to što sam ovde na televiziji dobila šansu da otvorim jedan novi segment svog života i svojih talenata, jer nekako ja muziku volim, evo i radim, nastupam i dalje, ništa se to nije promenilo, evo sa snim, završili smo neke pesme. To te pitam polako. Da, ali mi je zaista interesantno i kao, ne znam kako to da ti objasnim, kad ti se nešto, neko novo polje otvori, ja sam bar takva osoba, ja volim izazove, mene izazovi čine boljom, čine me visprenijom, više se trudim, kad sam uljuljka u neku, kako bih rekla. Monotono postane. Ha, mislim, malo. Znači, ja sam već 28 godina u muzičkom biznisu i sve sam već videla i probala, kako bih ti rekla. Čuo sam u Šminkernici i tvoju novu pesmu i hajmo da pričamo malo o tome, da se dotaknemo i muzike, kada očekujemo novi materijal. Da li je zapravo situacija o COVID-u usporila tvoj rad i verujem da kada govorimo o nastupima i ne toliko, ali sada smo se nekako vratili u neku novu normalnost, ja bih rekao. Sada svi imamo pokazujemo sertifikate, a da. Zeleni. Zeleni sertifikat, da. Zeleno. A zašto napred crveni? Zeleno. Kako je nova pesma? Ja bih rekao da je lepa i ti imaš taj zadatak, ozbiljan zadatak. Mnogo hitova si uradila i svojih singlova i nekako si diktirala i samo je to išlo raslo, raslo i raslo. I verujem da je odgovornost sve veća i veća, ali ne odustaješ od svog autentičnog pop zvuka, što je negde, hvala ti na tome. Da. Pesma se zove, sad ne znam, moram sa Duletom Bačićem koji je radio pesmu i Dekijem Nikolićem da vidim kako će se zove. On je, neki radni naslov je Fitilj, ali nekako je malo to, malo kabasto zvuči, jer na kraju krajeva njihova pesma pa će on odlučiti. Pa jedna latino pesma, nežna, zavodljiva, onako seksi, a da nije vulgarna. I meni se dopada pesma, kome god sam je pustila i bio fazono, wow, ovo si prava ti, to je to. Ja volim da eksperimentišem i volim da se igram sa stilovima i sa novim tendencijama muzičkim, ali ne mogu to da radim po svaku cenu, jer mislim da mi neke stvari stoje, a neke ne. Mislim da postoje muzički stilovi koji apsolutno pašu samo klincima kojima to stoji fantastično i ja to podržavam, ali se ja ne pronalazim u tom. Zašto si ti odustao od svog benda? To sam morala... Da, ajde, objasni nam to, možda. Zašto si odustao, da? Ni ti ne znaš odgovor. Znam ja. Aj, aj, pa imam i sad bend, mislim, ono, ali... U jednom trenutku je bilo medijski ispraćeno sve što se dešavalo i u jednom trenutku je to sve nekako stalo. Pa, znaš, kako... Najbolje mi krenulo. Pa, bilo je super, nego jednostavno sa svih strana iđeš na neko nerazumevanje i nestrpljenje i svima je iščekivanja, bit će ovako, bit će onako i jednostavno da meni je na kraju isto pukao film i to je to. Jer nisam ni ja do kraja bio siguran baš da želim da se bavim tom vrstom muzike. I na kraju ispalo super, jer uopšte ne bih se ni našao u tome. Sad pravim sebi neki rock band, hoću da se bavim. Rock band? Pa da, jer hoću... Ja sam... Od uvijek sam bio rocker i heavy metalac.
To što Radomir ovako izgleda kao Čubaka, to je zato što ga žena nagovara da pusti novi kosu. Pa imao sam ja dugu kosu, nek sam dobio vaške na kampu. Imao sam bode ovakvu kosu. Pa da, bio sam nekom... Svi smo prošli te vaške, mislim, u nekom... Ali generalno, treba svako se bavi onim poslom koji voli, znaš. I zato i nije uspelo, jer nisam to voleo. Kada očekujemo novu pesmu, evo za kraj, da kažemo publici, pored toga što svakog radnog dana... Više od mog rock benda ili... Može i rock benda. Biće album za jedno... Za pola godine album, sigurno. Dobro. Goca peva back vokale ili će... Ne, sada da govorim Stevan Anđelković da bude pevač za to ili tako neko. Stevan Anđelković. Pa ne, ja bih voleo tako neko da bude kao što je on. Dobro, dobro. Da, to što Stevan Anđelković je ozbiljan pevač. I rocker nisam znao. Pa 100%. Znaš kako peva. Odlično. To je iznenađenje. Mislim, hoću kažem, o tome pričamo. Znači, puno ljudi o kojima imamo neke predrasude vezane za to šta su radili, gde su bili, a zapravo su nešto potpuno drugačije. Moja nova pesma trebalo bi da izađe uskoro, naravno da ćemo, jedan deo veliki spot smo završili. Lako je njoj ona poznata. Šta ću ja s mojim rock bandom? A ti si sada i tekako poznat. Meni treba hype, moram reći. Tebi ćemo hype da napravi će ti žena sve. Ja, ljubavi, samo me zvezde me turi i bit će full. Nemoj, molim, to je zvezde su sada vrlo diskutabilne. Što? Budi ti tu gde jesi i to tako. Uskoro, svakako, uskoro nova pesma, završavamo spot. Trebalo bi drugi deo spota, evo već se nakanjujemo neko vreme, treba nam neka dobra lokacija, tražimo lokaciju koja nam je baš po meri, da odslikam još jedan deo spota, to nam treba jedan dan snimanja i montaža je praktično gotova. Igor Grabovica, moj plesač, inače teatra na Terazijama, pozorište na Terazijama i čovjek koji je stvarno fantastičan u tome što radi, mi se pridružio spotu. Inače ga ganjam već godinama da nešto zajedno igramo, radimo. I eto, desilo nam se da možemo da radimo konačno spot, tako da će to biti zanimljivo. Lep je spot. U prvi red dolaziš premijerno, to moramo da ponovimo, da pustimo. Mi volimo da pustimo. Znači, mi smo sad u prvom redu. U prvom redu, pa da. E, ali nekad je taj prvi red malo razočaravajući. Da, pitala si mene svojevremeno šta je zapravo glamur, da li postoji glamur na javnoj sceni i ja sam to nekako vrlo izričito da to više ne postoji. I kada kažeš prvi red, odmah ti asocijacije na neku glamuroznu... Modnu reviju. Modnu reviju, pozorišnu predstavu, bioskopsku projekciju, pa i koncert. Pa što ne prva klupa? Ali verujem da danas, kada govorimo o prvom redu i show biznisu, da je ostalo dosadan taj termin. Glamur se izgubio, ali prvi red i dalje postoje ljudi koji žele da sede u prvom redu i da vide sve zapravo izbliza. Pa, znaš šta mene, 100 puta sam pomislila, Bože, kamo sreće da nisam neke svoje idole iz mladosti upoznala lično. Razočarenje bilo veliko? Da, zato što mislim da je potpuno pogrešno što mnoge svoje idole muzičke poistovećujemo njihove pesme sa njihovim karakterima. Oni se često razlikuju. Hvala vam i očekujem vas u prvom redu sa novim projektima da vidimo te rock band, novu pesmu. Projekat. Projekat. Prva pesma će se zvati Smoke on the Water. To nije još nastalo, to je nešto... To je nešto novo. To je nešto van vremena. Nikad čuo, nikad niko nije čuo. Hvala vam najljepše što ste bili moji gosti danas. Hvala tebi što si nas pozvala.